Se vi sećate one serije Klon? To je sledeća faza da uzmem časove kuvanja, ali ako će biti takvi instruktori kao što ste vas dvojica, ja bih odmah upisala taj tečaj. Što ste stavili od začina? Snežana je ljudi u trendu, duplo zadovoljstvo u trendu, vi ste u trendu i naša hrana u trendu. U duplom zadovoljstvu! Duplo zadovoljstvo sa Stankom i Stanojem. Subotom na Blic televiziji.